Ja sam Anđelko Ristićević, atletičar Atletskog kluba Partizan, disciplina maraton. Da ne budem skroman da kažem da sam jedan od najboljih maratonaca u Srbiji u posljednje 3 godine. Atletikom se bavim već nekih 18 godina. Prvo sam trčao uglavnom kraće atletske discipline na stazi, a eto posljednje 3 godine i maraton. Usput sam i diplomirani inženjer elektrotehnike. Trenutni proces da maraton traje minimum 4 meseca, nekad i 5. To je obično spremanje isključivo za tu trku maratonsku. Pored toga u sklopu tih priprema bude jedan polumaraton, eventualno neka trka na 10 km. U toku tog procesa najbitnije je da se pređe što više kilometara. Ne treba to da budu neke neverovatne količine, ali ispod 550-600 km ne bi trebalo ozbiljan maratonac da ima u jednom mesecu. Meni je to cilj svaki put i ukoliko budem na tom nivou da imam 550-600 km mesečno, obično mi to donese dobar rezultat. Često kada se rade jači treninzi, odradi se zagrevanje, istezanje i razgibavanje i onda nekoliko vežbica u trku. Recimo sitno gaženje. To je sastavni deo trkačkog razgibavanja, da se malo razmrdaju mišići. Visoki skip, već malo ozbiljnija vežba, iziskuje jake trbušnjake i jake zglobove. Zatim smo radili skokove, bitna stavka koja produžuje korak trkačima. Ono što je bitno je da tih prvi 2-3 meseca da se ne da maksimum, znači to je prvi 2 meseca neki bazni period, to obično bude zima, gde se samo prave ti kilometri, bude nekad i dosta tih sporih treninga, ali se sve to diže i na neki viši nivo u zadnjih mesec i po do 2 kada se trči ta jedna kontrolna obično trka koja bude polumaraton i onda se privodi kraju već zadnjih 2 nedelje se dosta usporava i smanjuje kilometraža kako bi se organizam spremio za taj veliki napor. Motivacija na treningu uvek ima, pored toga što je trening najbitniji da bi se istrčala dobra trka, često bude i tu kolege atletičari koji trče sa mnom i onda se na neki način uvek trkamo. Na samim trkama je već druga priča, tu je već zacrtan neki cilj, neki plasman, neki rezultat. Tome se teži i na samim treninzima, a kad dođe trka onda je to jedino o čemu razmišljaš, a to je koliko brzo ideš, koliko si brzo prošao prvi kilometar, 5. 10. pola trke i stvarno konstantno adrenalin raste do zadnjeg metra i nikad nije dosadno.